Poštovani gledalci, dobar dan. Vi pratite još jedno izdanje emisije Regional kultura, studio Beograd. Kinematografija, od kako je nastala, spaja sve ljubitelje pokretne slike. Neko više voli dužu, neko više voli kraću formu. Kako se forma menjala, smenjivale su se generacije. Neko je ljubitelj serija, neko je ljubitelj filma, neko pak voli da gleda, da kažemo, pokretne slike na daskama koje život znači, odnosno neko preferira pozorište. S tim u vezi, moj današnji gost je jedan jako mlad glumac, on je 99. godište. O njegovim nagradama ćemo pričati sa njim. Pred njim je blistava budućnost, ali je i već sad jako, jako blistava sadašnjost. Moj gost je Pavle Mensur. Pavle, dobrodošao u emisiju. Hvala ti na ovakvu uvodu, bolje te našao. Nema na čemu. Kakav gost, takva i najava između ostalog. Prvo što moram da te pitam jeste jedna serija koja je trenutno aktuelna, čini mi se, u celom regionu, a to je serija Pogrešan čovek. Pa ću te odmah pitati kako je došlo do te saradnje i da li si video već sebe u ulozi Save Petrovića i kada si dobio scenario, kako je uopšte to sve izgledalo? Iskreno ti kažem, ja uopšte ne znam da je trenutno aktuelna s obzirom da je to serija snimljena pre 4 godine. Znači i dalje se emituje. Da. Stvarno. I ovde kod nas i u Hrvatskoj. Zanimljivo. To je moj prvi profesionalni projekat. Jelena Veljača, producentkinja i glumica, producentkinja tog projekta, me je zvala na casting pre 4 godine. Ja sam tek tada upisao akademiju. Prošao sam casting. Zapravo oni nisu na prvu planirali da ta uloga uopšte bude tolika. To je napisano kao epizodna uloga, ali pošto je takva forma serije, i kako se epizode snimaju u međuvremenu dok se snima, ne postoji, dakle, ceo scenarij unapred, oni su to raspisali iz samo njima poznatih razloga, šalim se. Ali da, mislim, jedno lepo vatreno krštenje, s obzirom da se emitovalo i ovde kod nas i po regionu, jedna lepa prva škola što se tiče profesionalnih projekata i televizije, puno ozbiljnih imena je radilo na toj seriji, tako da, da, donela mi je dosta toga lepog. Pa bi mogao da kažeš da je to bila neka odskočna daska za tvoju dalje? Pa sigurno jeste. Sigurno jeste bila odskočna daska, zato što je, kažem, Vatreno krštenje je prvi projekat koji je zapravo stvarno jedan veliki broj ljudi gledao, što kod nas, što po regionu, tako da jedan lep vetar u leđe za početak svakako. Posle toga slede još mnogobrojni tvoji projekti, tu su Švindleri, Vojna akademija koja je svakako jedan veliki projekat, ali posebno, reći ću, popularna serija u regionu i serija koja je izazvala veliku reakciju su Kalkanski krugovi, 2021. Ti mi ispravi ako nešto pogreši. Jeste, čini mi se da. I tvoja uloga je tamo takođe zapažena. E pa sad, reci mi nešto o tvojoj ulozi, kako si ti celu tu seriju doživeo? Pa ćemo posle da nastavimo, pošto ono što je specifično za tu seriju jeste da je duža forma horor žanar. Ako možemo da kažemo da je horor. Horor, thriller, misterija, sad već toliko podžanrova postoji da ni ja sam ne znam zašto bih se uhvatio prvo kad je ta serija u pitanju. Pa da, Kalkanski krugovi, ja jako volim taj projekat. Taj projekat je realizovala Firefly produkcija, čini mi se, jeste, da? Jeste, Firefly. I jako, jako, na jako lep način pamtim taj period života, zato što smo snimali u Aranđelovcu, bili smo smešteni na jednom placu, mislim ne svi, ali ja konkretno i još par kolega, Žarko Lušević, čini mi se, i Ivana Zečević, koja tumači glavnu ulogu u seriji, mi smo bili smešteni na jednom placu koji je zapravo u vlasništvu roditelja Viktora Savića, koji inače nije namenjen za tako turizam i, mislim, kako da kažem, za iznajmljivanje, ali jednostavno, zapravo i tata Viktorov je i igrao u toj seriji, pa su onda nekako to iskombinovali i onda smo bili smešteni na tako jednom prelepom prirodnom mestu, okruženom onako sa nešto mnogo drveća, sa bazenom, sa nekim lepim konobicama gde smo se družili. Tako da baš mi je u nekom lepom sećanju ta serija. A da, mislim, što se tiče žanra, ti si sad počeo prvi na tu temu, to je sad da li je to misterija, horror, thriller, ima i komičnih elemenata, mislim, sad to se više ne zna, ali svakako jedna od prvih serija tog tipa kod nas koja se pojavila, mislim da je paralelno sa njom ili nešto
pre ili kasnije bila Crna svadba. Da, tako je. I sećam se da su i na Crnu svadbu isto ljudi odlepili, bog zna kako. Ove, tako da, eto, i to mi je drago što sam imao priliku, kako da kažem, tako rano da budem deo projekta koji je u svakom smislu novitet za naše tržište. Ovaj, znam sad umeđu vremenu da je snimljena i druga i treća sezona Kalkanskih krugova. Ovaj, ja mislim da će se to vrlo brzo početi sa emitovanjem. Ti nastavio sa drugom i trećom sezonom? Nisam, ja sam ubijen. Pa dobro, ti svakako imaš onako fine projekte o kojima ćemo tek pričati. Hteo sam da te pitam pre nego što pređemo na ove aktuelne filmove, a imaš ih. Šta je teže, raditi film ili seriju? Pošto znamo da jedan snimajući dan traje 12 sati, je li onako lakše kad se nekako pomiriš sa time, ok, ovaj deo života ću biti posvećen seriji, to traje mesec, dva, tri, ili više voliš da odradite film, to pretpostavljam da traje po nekoliko dana, možda ako je jači projekat do mesec dana, šta tebi više tu odgovara? Pa iskreno, deluje slično. Mislim, danas, u današnje vreme, 2023. godine, hiperprodukcija na nekom nerealnom nivou i prosto brzina i tempo ritam snimanja je mnogo, mnogo brži i dinamičniji nego što je nekada bio. I same pripreme su nekada trajale po nekoliko meseci, pa onda, mislim, i samo snimanje trajalo po nekoliko meseci, bilo to serija ili film, pa onda tek postprodukcija, mislim, itd., itd. Danas se sve to jako brzo dešava. Ljudi se samo smenjuju iz projekta u projekat, a suštinski, kada se gleda sa produkcijone strane, serije i film, više ne postoji neka konkretna razlika u produkcijonom smislu, zato što mogli ste to i da primetite, verovatno i vi, ili ti, bit ćemo na ti, mislim da se slažeš, da je sve više tih filmova koji posle naknadno budu serije. Ili da, serije da, koje umeđu vremenu budu kao film. Da, to je sad film. Neki trend i postao. To je sad neki suštini. Trend, tako da suštinski ne postoji neka konkretna više razlika između serije i filma, osim što sa glumačke strane, ako mene pitaš, malo je zahtevnija serija. Jer, na primjer, evo ja sad snimam Vreme smrti, to je nastavak te trilogije Ćosićeve Koreni, Vreme zla, Vreme smrti. Mi smo to počeli da snimamo u maju prošle godine. A snimamo, pritom nije kao, kako da kažem, žanrovski telenovela, pa da se to snima godinu dana u studiju, pa je sve to nego kao ozbiljan jedan dramski projekat, lokacije, brda, gore, šume i ostali zamkovi. Šalim se. Ali, mislim, mi smo to počeli snimamo u maju prošle godine i snimamo do juna ove godine. Što ne znam sa koji filmom može da se desi. I onda nekako, kada pokušavate sa glumačke strane da ispratite taj kontinuitet unutar serije, jer vi kad snimate seriju, najčešće snimate, naša serija Vreme smrti ima 30 epizoda. I onda vi jedan dan u maju snimate 15. epizodu, onda krajem maja snimate 29. pa u junu snimate prvu i onako mnogo je haotičnije nego film kad se snima, jer i serije imaju najčešće mnogo više uloga, mnogo više učesnika i onda, da sad ne davim više o ovome, ali meni iz mog ličnog iskustva je do sada bilo zahtevnije da radim na serijama. Ajde sad da te pitam ono što je trenutno aktualno i što je izazvalo veliku pompu, a to je film Usekovanja. Pre toga, bilo koji kratak komentar za film komedija na tri sprata koji sam ja odgledao i mogu ti reći da se skoro nisam toliko smejao. Zaista, drago mi. Vrhunski film sa jakom poukom na kraju. Kako je tebi izgledalo to iskustvo za komediju na tri sprata? Na tri sprata. Pa ja uopšte ne znam kako je ta uloga došla na kraju meni u ruke, zato što mene je Ivan Grbin, producent filma, zvao, ja mislim, 3 ili 4 puta na casting. Ja prvi put nisam otišao zato što nisam stigao, drugi put nisam otišao zato što sam, mislim, išao na casting za neki drugi projekat. Treći put nisam otišao zato što, ne znam, ja mislim sam imao koronu ili nešto. Uglavnom, 4 puta nikako da se nešto iskomuniciramo. I uloga pripadne mom kolegi Luki Grbiću. I on na kraju vrati ulogu zato što mu se podudarilo nešto s nekom ulogom u pozorištu i on me četvrti put zove i kao, druže, vidi, sad ili nikad, kao, ovo je samo znak od Boga.
I na kraju dobijem tu ulogu i stvarno i to je jedno jako lepo i posebno iskustvo, mislim, takav jedan glumački ansambl, koji ima priliku, zaista retko koji ima priliku da na jednom projektu bude sa takvim imenima, mislim, ne sa takvim imenima, nego sad već slobodno možemo kažemo i legendama. Seka Sablić i Vesna Trivalić. Seka Sablić, Vesna Trivalić, Dragan Jovanović, Ljubomir Bandović, pa mislim i Mićko Radonjić i Vanja Nenadić, sve su to ozbiljne i zvučne imena i zaista, mislim, to jeste jedan ansambl film. I jako nam je, jako smo se zabavljali dok smo snimali to, pogotovo te scene poplave koje smo snimali u Obrenovcu, u nekom, ja mislim, olimpijskom bazenu. I delo je kao da ste se zabavljali, pošto smo se mi zabavljali dok smo gledali. Da, drago mi je. I Sandra Mitrović je stvarno jedna, jedna jako ambiciozna, pametna, obrazovana i talentovana devojka koja treba da se bavi režijom i stvarno sam jako ponosan na nju kako je sve to ishendlovala, pogotovo imajući taj pritisak koji ja lično razumem kao dete poznatih roditelja, gde svi čekaju nešto da pogrešiš, ne bi li ti zamerili, ne bi li ti kao pogledali ispod oka. Ona je stvarno to iznala na jedan jako odgovoran i profesionalan način i na kraju smo dobili dobar film, ja se nadam. Dobili ste svakako dobar film, evo imaš potvrdu i od mene, ako ti znači. Ja bih samo spomenuo ovako, ti si dobio nagradu za najboljeg mladog glumca na 65. Sterinom pozorju, je li tako? Da, ja mislim, ako se ne varam, ako me nisu slagali, ako su me slagali, slažem ja vas, mislim da sam najmlađi dobitnik Sterine nagrade za mladog glumca. Hvala. Tako da ne znam, do dana današnjeg nisam uspio da nađem, kako da kažem, da li je to zvanično istina ili nije, ali nisam naišao ni na jednu osobu do sad koja mi je rekla za nekog mlađeg dobitnika. Tako da da, jeste, da, da. To mi je prvo jedina pozorišna nagrada. Svaka čast još jednom. Isto tako, film Usekovanje je već osvojio specijalno priznanje 57. filmskih susreta, ispravim ako sam pogrešio. Tako da u suštini ti onako ideš na veliko, što se kaže, za tebe je već dobra karijera. Pa ajde odmah da prokomentarišemo film Usekovanje, pošto je zaista izazvao velike reakcije. I zbog same tematike, a boga mi i ti, tvoja uloga se komentariše. Da, pa moram prvo samo da kažem nešto na konto nagrada. Ja stvarno ne težim ka nagradama. Mislim, to zaista nije moj cilj kada, zašto sam uopšte počeo da se bavim ovim poslom, zašto uopšte želim da se bavim ovim poslom i zašto ću se baviti ovim poslom, nisu nagrade. E sad, opet s druge strane, moram da budem totalno iskren, daleko od toga da to, da mi ne znači, jako sam ponosan i jako sam, kako da kažem, drago mi je što neko prepozna, mislim, ako se bavite glumom, ta nagrada je pokazatelj da je neko prepoznao vaš trud, rad, zalaganje, to znači da ste doprineli na neki način ili kulturi ili društvu ili, jel, okruženju, tako da jako mi je drago, jako sam ponosan na te dve nagrade do sada. A što se tiče Usekovanja, kad smo kod nagrade, Usekovanje je da uzelo 8 nagrada, što međunarodnih, što regionalnih, što ovde naših domaćih, između ostalog i to priznanje za moju ulogu, a film kao film, pa ne znam, ja sve, evo, ponavljam se, jako sam ponosan na ovaj projekat, jako sam ponosan na ovaj projekat, jako sam ponosan, možda sam malo i dosadan, ali što se Usekovanja tiče, na taj projekat sam najponosniji od svih do sada koje sam radio. Kad kažem najponosniji, mislim, sve što se tiče tog projekta mi je jako važno. Od Davida i Siniše, koji su konkretno autorski tim, odnosno scenarista i reditelj, koji su moji vršnjaci, malte ne, do svih ljudi koji su iza kamere radili na tom filmu, do toga na koji sam ja način pristupio toj ulozi i koliko sam se jako stvarno i srčano borio da nešto napravim od tog Jovana u Usekovanju. I stvarno mislim da smo napravili jedan, ako da kažem, uslovno rečeno, društveno koristan film koji će ostati generacijama, ja se nadam. Antologijski, reklo bi se, pošto baš... Pa hvala, da, mislim da će to vreme pokazati, sad da li će biti antologijski ili ne, to će samo vreme pokazati, ali ja strašno verujem da će biti značajan za neke mlađe naraštaje, mislim, u budućnosti. A šta si ti, recimo, naučio iz tog filma, i kao čovjek i kao glumac? Pa ja sam naučio da je strašno važno
Mislim, sad... Akcenat je na porodici, je li tako? Da, a sad je me pitaš šta sam ja naučio iz tog filma ili šta sam naučio radeći na tom filmu? Radeći na tom filmu, pošto je razlika. Radeći na tom filmu sam naučio da je strašno važno raditi na sebi. Jer sam ja strašno dugo kopao i radio na sebi i sazrevao dok nisam počeo da radim na toj ulozi i pobeđivao sebe istovremeno na milion i jednu temu. I sećam se da je to bio jedan jako, pa ne mogu da kažem mračan, ali siv period mog života kada sam spremao tu ulogu i onda sam nekako čitajući Jovana samog sebe, kako da kažem, naučio da treba kopati po sebi i baviti se sobom ako težiš ka tome da budeš bolji čovek. I konkretno je to jedna od najvažnijih stvari za mene koja se tiče uticaja filma prema meni samom. I hoćemo li da spomenemo ono što je sada svima interesantno i intrigantno, mm-hmm. projekat Indigo Crystal, već sam naziv da, je interesantan, šta je? Zvučanje. Indigo Crystal je debitantski film Luki Mihajlovića, koji je inače Klasić sa Sinišom Cvetićem, koji je režirao Usekovanje. Tako da smo se nekako generacijski se onako guramo međusobno i neverovatno. Jako I svaka čast jer svi ste jako mladi ljudi, to je baš za pohvalu. Veliki su projekti u pitanju. Hvala, da. Sad možda ne bih da ovo zvuči ružno prema starijim kolegama, prema kojim imam neverovatno poštovanje i zahvalnost za milion jednu stvar, ali dešava se trenutno ta jedna smena generacija. I stvarno mi je jako drago što konačno dolazimo u situaciju da neki mladi ljudi dobiju priliku da pokažu nešto što naši ljudi do sada nisu videli. Mislim, drugi je to senzibilitet, drugi je to pogled na svet, drugi su to vrednosti. Neću uopšte da ulazim u to da li su bolje ili lošije od tih prethodnih generacija. Mislim, to je sad, mogli bi o tome da pričamo satima, ali jako, jako mi je drago što se to dešava. Ali da, Indigo Crystal, jedan krimi onako film koji zapravo, kad kažemo krimi, mnogo poruka dobijam i mnogo komentara kao, dokle više krimići, južni vetar, ovo, ono, kao, zašto deca to da gledaju, zašto se to snima, a ljudi ne shvataju da to jeste društvo u kojem živimo, to jesu vrednosti pod kojim živimo i kako da kažem, koje nas okružuju i ništa se danas nešto mnogo vreme ne razlikuje. Mislim, ja sam 99. godište, možda i malo neukusno da ja pričam o tome, ali iz priča roditelja i nekih starijih burazera i familije mogu da zaključim da se nešto preterano ne razlikuje vreme, osim naravno ratnog stanja od 90-ih. Kad govorim o tom dizel trenutku, mislim, kako ljudi funkcionišu i dan danas. A sad Indigo Crystal, zašto to pričam? Indigo Crystal je zapravo totalna kontra od, na primjer, tih nekih komercijalnih krimi filmova koje smo mogli da gledamo na prošlih par godina, zato što Indigo Crystal ne romantizuje, ne glorifikuje kriminal u tom kontekstu. Nego ja mislim da će ljudi kada pogledaju Indigo Crystal, da će im vrlo jasno biti na koji način smo hteli da pošaljemo poruku da ćeš morati da platiš, da li životom ili nekim drugim stvarima, ako se baviš time čime se baviš. I Indigo Crystal pokazuje i govori o tome koliko je zapravo ceo taj svet kriminala, ilegale i poslova na crno, koliko može da uništi neke mlade živote i da ih nikada... da ti neki mladi ljudi više nikada zbog tih nekih stvari ne uspiju da izađu na površinu. Tako da, da, 7. marta je premijera, sad ne znam kad će se emitovati ovo što mi snimamo, da li uopšte mogu da pozovem ljude na premijeru, ali 7. marta je premijera u Domu sindikata, to je MTS dvorani, 8. u Nišu, 9. u, 8. u Novom Sadu, 9. u Nišu i tako dalje. I pretpostavljam da će biti i širom regiona, kao i svi sadašnji projekti. Da, Beč, Banja Luka, Sarajevo i tada. U kom drugom pravcu otišla karijera? Misliš, više se baviš... Da, mislim na to da sam uvek više voleo pozorište, ali da mi je karijera otišla u pravcu filma i televizije. Što ja, kako da kažem, nisam mogao direktno da utičem na to, jer jednostavno u trenutku kad su mi stizale ponude za te televizijske i filmske uloge, pozorišne nisu, a i kad jesu, podudarali su se termini sa snimanjima.
Ali kretanje je, da, isto jedan lep projekat, ovaj, to je režirala Jovana Tomić po tekstu Dimitrija Kokanova. To je predstava takozvana, to je takozvano inverzivno pozorište, dakle, nešto na što ljudi nisu baš navikli kod nas. Bilo je koncipirano tako da postoji pet glumaca, svih pet glumaca imaju svoj monolog, ovaj, a predstavu je gledalo po 35 ljudi. Predstava se nije izvodila na sceni, ovaj, kako su ljudi navikli, nego po različitim lokacijama i prostorijama unutar pozorišta. Ja sam bio smešten u garderobi, koleginica Ana Mandić je, na primjer, bila smeštena u bifeu, kolega ovaj, Aleksandar Đinđić je bio smešten u potkrovlju pozorišta i tako. I onda publika je bila ograničena na broj od 35 mesta i onda su u pet grupa od po pet ljudi, oni međusobno cirkulisali između tih prostorija od glumca do glumca i mi smo za svaku grupu ponovili još jednom taj monolog, znači pet puta u toku večeri. I onako, to je strašno jedan zanimljiv koncept koji je Jovana Tomić stvarno jako, jako dobro postavila i mislim da ta pozorišna predstava je te godine dobila pet ili šest Sterinih nagrada na Sterinom pozorju. Ovaj, nekoliko glumačkih, mislim da je Dimitrije Kokanov dobio za tekst. I mislim da je najstarija nagrada za, da li uopšte postoji, možda se varam, da za scenografiju ili tako nešto. Uglavnom, jako, jako lepa reakcija što žirija, što publike, što naroda. I ta predstava, ja nisam, nažalost, i dalje član te predstave. Umeđu vremenu je uleteo jedan moj kolega, ovaj, koji isto čuo sam fenomenalno igra u predstavi, ovaj, ali čini mi se da se ona i dalje igra u Bitefu, tako da idite gledajte predstavu. Hoćemo, sigurno. I još jedno pitanje za sam kraj, omiljene uloge roditelja. Wow, e vidiš, moram da ti priznam nešto. Ja se već pet godina se bavim ovim čime se bavim. I ljudi i dalje posle pet godina me svaki put pitaju nešto na konto roditelja, što ti do sada nisi uradio i jako te poštujem zbog toga što si pokušao da intervju ide u nekom drugom pravcu i uspeo u tome. Ali nikad me niko nije pitao što si me sad pitao. Omiljena uloga roditelja. Baš je zanimljivo. Nisam razmišljao o tome. Eto, razmisli ako nemaš sad odgovor. Pa ćeš reći nekom drugom, osim ako... Pa eto, bude Irfanova uloga, nek bude... Kraljeva završnica, filmska uloga, pozorišna nek bude Mletački trgovac u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, a mamina uloga, pa ne znam sad koju bi maminu televizijsku ulogu mogao da navedem, čuo sam da sad u ovoj seriji Od jutra do sutra, video sam u par navrata da je stvarno fenomenalna, ovaj, ali srno, čak ni u pozorištu ne znam koju bi ulogu mogao da je, jer ona je toliko talentovana i fenomenalna glumica. Ja sam mi se uvek divio stvarno i kao sin i sad kao kolega. Tako da ne znam sve, ja mislim što je Srna u pozorištu uradila je na nekom drugom nivou. Tako je. Pavle, hvala ti od srca što si bio gost emisije Regional kultura. Hvala tebi. Ja ću sasvim sigurno biti na premijeri Indigo Crystal. Tako da i želim ti od srca da ti svaki film bude sve uspešniji, uspešniji poput Usekovanja i sasvim sigurno svih tvojih narednih projekata. Hvala ti još jednom. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione, te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rent-a-car. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Regional kultura. Hvala vam na pažnji. Thank you.